nekad imaš potrebu da pojedeš ono Mac ili kao što god, tako da u tom smislu nekad imaš potrebu da odgledaš neku potpunu idiotariju i to je valjda u redu, ide gore dole. Mislim, ja sam verovatno odgledao sve ove realitije na Netflixu ili šta. Ne, nemoj to mi pričaš. Sad sam onaj Love Island, ne znam. Junk, ne, čekaj, najbar... reci mi, ko još ima The Mole, onda The neki... The Mole, čekaj, ima Perfect Match. Perfect Match. Hot, okay, Love is Blind, sam sad gledao se. Ne, čekaj, ali najluđi je, ima sad jedan ovaj najluđi koji sam gledao, ali najluđi je bio onaj kad su u kostimima. Gledao to? Nisam to gledao. Gledao sam The Ultimatum. Ne, to je meni, ja sam bukvalno izgovorio svoje djece i rekao, ja ako budem ogledao još jednu epizodu ovoga, ja ću da prosim na sve emoze. Da, da, da. Ja ne mogu. Ja ovaj sadržaj koji sad gledamo da. Je najbazičniji ono, ono Monkeys on a Typewriter. Znači, bukvalno. Bukvalno, i ne možeš da prestaneš, valjda tako. I kao onda, znaš što sam razmišljao isto, sad